Okusiću se, brate. Pazi se sad ovo. Nemoj da zapalim nešto, brate, a? Ljudi, lajkujte stream. Nemoj da pukne, brate. Evo ga. A zapalit će mi pod, brate. Zapalit će mi pod, kedeni. Alo, pali mi pod, ljudi. Alo, brate, nemoj. Nemoj jebote koji sam ja debil druže. Sve crno, ljudi. Au, brate. Nemoj ti, mam, kako da ugasim. A! Ja ću se zapaliti živo ovdje, ne? Au, druže, šta ja radim? Zapalio sam nogu, Kevin. U koji dim, brate? Al sam ja debilčina prsla, brate. Koji dim u sobi, jel se vidi ovo, brate? Au, druže, šta ja radim? Ljudi, vidite ovaj dim, brate. A šta ja radim, kjeve mi, brate? Hvala puno na donaciji, brate Drndara, hvala ti puno na donaciji. Ljudi, ugušit ću se ovdje 100%, brate. Au, brate. Ako otvori vratak, ovaj će se ugušiti gore. Ajde, izlazi, brate, šta ti je? Zapalio sam pod, brate. Ljudi, hvala puno svima na 200.000, izgorela je baklja, uskoro radimo, ljudi, luđe izazove. Najjače, ja u dimu streamujem, brate. Ljudi, inače, ovo je green screen, evo te, najjače. Ljudi, pazite ovako, ajmo, lajkujte live stream, Kristijan Grozdanović, hvala puno subscribe-u, na 4.000 lajkova, evo, na 4.000 lajkova, ljudi, evo, ošišam se na nulu, jel može? Na 4.500 lajkova, ošišam se na nulu, jel može? Znači, 4.500 lajkova, ošišam se na nulu. Alo, sad ću vam pokazati kolika mi je kosa, sprdam se, ljudi. Znači, lajkujte stream, sad ću vam pokazati kolika mi je kosa, ne vjerujete, brate. Pazite ovo sad. Jebote, koji dim u sobi, druž. Pazite kolika mi je kosa, ljudi, znači, kao najveća debilčina sam, brate.